Radit ćemo. Radit ćemo. Da, da. Još ove nedelje. Radit ćemo. Ma daj da opalimo još tri nedelje. Kako? Ajde, pa lagano. Kako ljeto, kako more, ne, kako daj, šta. Daj da se dokažemo, znaš. Pošto nismo dokazali ono, svaki dan uživo. Ne, radimo jedan put nedeljno i to je tako. Ali dobro, nema veze. Djeci, kolega. Evo me, brate, ne pitam ništa. Ili ti vruće? A nije, brate, vozio sam ono malo pre iz Makedonije, ovo ono, nije to. Nije, navikao sam već ovi, brate, carinici putarina kao ovo tebra, kao otkud ti. Ali donos sam pun gepek lubenica. Ušao sam u trip. Pitala sam te za lubenicu, tako da jeste stigla lubenica. Ušao sam u trip sa lubenicama, brate. Pa da. Na nastupu? Pa ono, nastup žurka je bila fenomenalna, ali u tom gradu manje ljudi ima, razumeš, tako da iskreno, brate, ali nisam nišao, brate, iz te varijante, znaš. Nego, mislim, aj nema veze, gazda je ono otišao malo na godišnje, ono, naše, za brave i to. Pa sam se ja ponudio, brate, da odem da malo poguramo, razumeš, dok nije tu. Tako da, sve okej na kraju, naš. Uživali smo za medalju i to je to. Najjače. Tako i treba biti, evo, počela nam je radna nedelja, ljudi, ovo vam je pred kraj sezone, nedelja sa nama još jedna. Tako da moramo joj odraditi dobro, pripremili smo neke gotivne stvari, posebno za danas. Idemo u budućnost vas vodimo. Pa, da, i ličimo na ove glumce iz filma. Mislim, ja na onog maturog... Pa dobro, ima smisla. Mogu ja budem ovaj Džimlo? Ne, ti si ovaj maturi, ono, 20 godina unazad. Može, hajde, može. Tu i evo, s nama je DJ Munja. Nije valjda. Kako je bilo na zadruži, sinoć, puštao si muziku tamo. Za drugarski. Znaš, kako otvara set Munja? Brate, minli, brate, minli. Ne, hvala, brate, treba tako, brate, Munja je old school. I tamo smo stigli. Je ti bilo dobro? Digala si publiku na nogi. Kaj ne, evo ljudi zavežete za druge, ne znam prosto šta ćete sada gledati. Brate, sreo sam Miljanu i Mariju Kulić. Ja ovoj. Malo pre. To je neće. Svaki čas, brate, Kevi i Jara koje ste izdržali. Kaže, jesmo. Jesmo. I tako. Izdržali ste i vi sa nama 8 mjeseci cijelih, a i mi sa nama. Idemo. Međusobno. Anđela, ajme Marko Bulat, ja. Kako je lagano. Kako je, može i da ne stane nikad. Marko Bulat ima najjači ples, brate, od svih. O da, samo ovo je rad, brate. E, ovako ćemo do kraja nedelje. Da, da, dobro. Odmah mi bolje, majke. Jeste, živote mi, ljudi. Kao da vam vadi energiju na gore. Probajte kod kuće najjače. Predobro. Kakav egzit, kakav egzit, crni makama, jok, znaš koliko jok, znak uzvika. Bila sam na Rijeku, čoveče, na supove se vozila dva dana za redom. Na beloglave supove. Na beloglave supove. Ovako sam blejala na veslo, naučila sam sad i ono da ga vozim kao gore sam, ne šedim, nego sam gore. Sad ti ovako balansiram Dunavom, prelagano. Kad ti je rođen sad? 6. augusta, brzić. Super, ništa, ti kupimo pentu jednu. Jednu lagu. Ne moraš da vesno sviš. Može, može, jedna laga. Ne, stvarno mi je bilo predivno na Rijeci. Mislim, uz dužno poštovanje prema egzitu i svim tim nekim situacijama, mislim da je priroda i kuliranje mnogo gotivnije nego da se lomim do WC-a da stignem na egzitu. Bolje je da overiš u vodu odmah nego pored toj toja. Upravo, eto, kolege koji uvijek slikovito prikazao zašto nisam otišao na egzitu. Sve je to zbog toj toji. Jedan dragi gospodin preko našeg još daže gospodina, tu da je, neđe, evo ga tu. Nemanja Milosavljević se nama danas. Vidjet ćete što ćemo danas da radimo, kako ćemo da se igramo. Poštovanje. Dobro došao. Munjo. Poštovanje. Tako dobro. Jo, brate, sve kad te vidim, ćelo, dođe mi da odem po mašinicu. Vrućina je. Kako bih voljela, zamislila da to uradiš, samo da se vratiš ti. Ne, ne, kako je naišlo ovo leto, veruj mi da sam se ono par puta, brate, zateko ono kao da. Imao sam i ja dugu kosu jedno vreme u životu, tako da znam kako je leti. Pa da. Zato jeste sada taj rad. Na grudima puštiš? Na grudima puštam, da. Ćao, Nemanja. Da se predstaviš našim dragim gledalcima, čime se baviš, kojim povodom si ovdje danas, kod nas? Dakle, ja sam Nemanja Milosavljević, predstavljam danas ovdje Vermeko, to je moja kompanija koja se bavi virtualnom realnošću.
Konkretno mi radimo na proizvodu koji je Pinnacle VR, to je budućnost virtualne realnosti. To je uređaj koji će da promijeni praktično svet što se tiče virtualne realnosti. To je uređaj koji omogućava najvećem broju ljudi koji ranije nisu mogli igrati VR, da igraju VR, a da im ne bude mučnije. Jer ja ne znam sad koliko ste upoznati sa virtualnom realnošću inače, sa konceptom naočare, igrice, to. Čuo sam da nisi gamer, ne znam, nisi igrao igrice. Nisam igrao igrice nikad, brate, iskreno. Flipere sam gotio ko male, pa zviđa da sam flipnuo. Ali virtualna realnost ovdje, u zgradi Pinka, ono i bez naučara, ali... Da. Paralelni univerzum i tako da kažem. Kapiram da je osjećaj... Osjećaj je nevjerojatan. Virtualna realnost je zanimljiva. Postoji dosta duže nego što veliki broj ljudi zapravo misli. Nastala je davno, davno. Koncept virtualne realnosti je nastao baš davno. Nastao je čak... da kažemo, znači, pre prošlog veka. Kako taj koncept nastaje uopšte? Mislim, da, imali smo priliku gledamo te neke filmove koji još iz prošlog veka nam malo objašnjavaju šta će nas čeka u budućnosti, leteće auta, ludilo. Mislim, što je najčešće, sve se dešava. I to čak i u ovoj zgradi ovdje. Tako je. Powered by Jax, ali stvarno, odavno se ne već prikazivali otprilike kako je budućnost trebala izgleda. I sad kad malo razmisliš i ne izgleda nešto drugačije. Da, filmovi često predvide budućnost. Virtualna realnost je bila jedna od stvari koje je predvio film. Doduše, virtualna realnost kao koncept je starija od filma. Znači, pojavila se pre pokretne slike. Čim se pojavila fotografija, malo te ne se rodila ideja za virtualnu realnost. Postojali su, mislim, loše možda reći uređaj, ali postoje takozvani stereoskop. To je bila kao drvena ovako mala konstrukcija sa dve rupe za oči koja se držala i tu se stavila fotografija koja je slikana stereoskopski, što znači da je za jedno oko i za drugo oko ista slika sa malom razlikom u uglu odakle je fotkano i onda vi kad gledate kroz to vi vidite trodimenzionalnu sliku. To je bilo pre pojave pokretne slike. Tako da koncept virtualne realnosti, ideja da to postoji jako dano. Vidjet ćete sada... Da se zna ko je to izmislio tada, mislim, otkrio. Edison je imao patent zapravo, to je zanimljivo. Edison je imao jedan od patenata, ali to je već kasnije malo bilo do duše kada se i film razvio. Imali su jedan uređaj koji je bio kao velika ovako jedna kutija, gdje se ovako stavile oči na tu kutiju i onda je unutra išla projekcija sa trakama filma koja je vrtala za oba oka isti film, također snimljen stereoskopski, i onda su ljudi imali trodimenzionalni film. Red? Da, to je, kako se zove, retka istorija. Još ređe je da je u Srbiji to postojalo zapravo na Slavi. To je tek ređa istorija. Ali, da, nevjerovatno prosto, ali i Srbija je centar virtualne realnosti, ljudi ne kapiraju. To postoji u nekom muzeju sada da se vidi. Nisam siguran u kojem muzeju bi recimo kod nas moglo se pronaći, ali u nekim instalacijama u svojim zemljama znam da postoje baš konkretno ti stereoskopi, ti stari. To jeste. I filmovi jesu posle došli i predviđali virtualnu realnost, jer mislim, odavno postoji ta ideja. Ljudi su htjeli da stave naočare i da vide drugi neki svet, da dožive nešto drugo. I dugo se razvijao VR. Više puta je nastajao i propadao zato što je ljudima bila muka u virtualnoj realnosti. To je glavni problem virtualne realnosti, to što ljudi kad stave naočare na oči, odmah im bude muka. Određenom broju ljudi bude muka samo od toga što su stavili naočare. Samo da ti kažem, sad kad kažeš da stave naočare i da dožive nešto novo, drugačije, viš pojava s ovim Versace naočarama, bez ikakvih slika, razumeš, oni kad stave te naočare, njima se već menja realnost. Postaju svi filmske zvezde. Ja bila na Olimpu prije neki dan i prolazi pored mene neka riba sa Versace naočarima. Znaš kako je prošla? Da, pa da. Ona je verovatno iz prošlog veka. Da. Verovatno se sad zatekla ovdje, da. Čekaj da otkrije još virtualnu realnost. Volim ovakve goste, on nam da i istorijat, i prezenc, i futur će nam dati za sve ovo. Tako je. Tako da smo jako zadovoljni, ali ja bih htjela da vam dam jednu virtualnu realnost, prvu za nas koju ćemo da vam damo. Draga režija, Švaba Ortak, DSZ for Juicy Napoleon. Prva virtualna realnost za danas, za vas. I volim spot, jako sam srećna zbog ovoga svega, tako da, druga strana zakona.